radi se preko puta direkcije u nad parkingu Branka Radičevića. Tu smo imali zastoje, nažalost, potpuno neopravdane, jer se na kraju pokazalo da smo bili u pravu. I Viši sud u Nišu i Osnovni u Pirotu su po tim drugim žalbama odbili sve žalbe, ali je to dosta usporilo naše radove. Ali ja se ipak nadam da ćemo mi radove završiti na uređenju ovog parking prostora u narednih 10 dana. Za sada je puštena rasveta, urađen je tampon, radi se u radionicama i ograda prema školi, očekujemo dakle završetak radova. U toku su i intenzivni radovi na lokaciji, takozvanoj lokaciji Rovina u selu Gnjilan i jedan sokak u Gradašnici, tamo su zemljani radovi, radi se tamponiranje i nadam se će i ta dva posla da budu završena do kraja ove godine, dakle i sa asfaltiranjem. Most u selu Rsovci, negde po procenama nadzora, je 2/3 posla završeno i to očekujemo da u narednih 7-10 dana bude završen i taj posao i iz programa nekategorisanih puteva da odradimo i posao ka selu Zaskoci. Jeste da je već decembar na pragu, ali ovi poslovi će biti završeni jer će ipak biti nekoliko sigurno dobrih dana i za radove i za asfaltiranje i tamo toliko nam treba. Neke druge javne nabavke koje smo sproveli, verovatno ćemo raditi na proleće, a onda na proleće i novi budžet i nove javne nabavke za radove.